da se smirim, da budem fina, mamo tamo da idem, da kuvam ručak, da živim sa tim mužem, da ne radim ništa. To sam mislila u tom trenutku. Posle nekog vremena kad sam shvatila da to uopšte nije, da to meni uopšte ne treba, ukapirala sam da sam se zajebala i shvatila sam da sam napravila grešku. Tako mislim da i Mina razmišlja trenutno, da je htjela da u realityu da postane ovo što je, kako se sad ponaša. Pa daj, marš napolje, izlazi napolje. Pa šta nemoj tako, bre? Daj, izvedite žokera napolje. Da postane ovakva kakva je sad, da bi bila fina, normalna, kakva nije bila prethodnih par mjeseci. I mislim da je to malo smorilo i dosadilo. Da me sluša neko ili mi niko ne sluša? Morate sad svi čekati. Ne slušaju me oni koji treba da me slušaju. Dobro. Mislim da se, ne da se pokajala, nego da je shvatila da to u stvari nije za nju, da njoj ne treba nešto mirno, fino, nego treba akcija nekako imala sa Jacksonom, bez obzira koliko je to bilo loše za nju opet. Smatram da ni Jackson nije bio med i mleko, nije sa njim nije bilo med i mleko. Mislim da je tu pravila velike greške kao i on isto. Što se gledanja tiče, ja sam njoj rekla napolju malo pre i juče isto, da. Ako je njoj lepo sa Tomom, da nema potrebe da gleda u Jacksona kogu god, on gleda u nju ako gleda u nju. Ako ti je stalo do njega, nemaš, znači, okreni se na drugu stranu, ne pominji to, ne komentariši. Ja mislim da ti još uvijek gajiš neke emocije prema Jacksonu. Mislim da treba sama sa sobom da se dogovoriš šta ćeš da i kako ćeš da radiš. Mislim da ne treba da odmah izbjegavaš situaciju i da treba da kukaš da ideš kući, zato što svi znamo koliko si bila srećna kad si ušla i svi znamo koliko si htjela da se vratiš. I to što hoćeš ideš kući pokazuje mnogo neke druge stvari, ono što ti ne želiš da se pokaže. Mislim, treba da razmisliš i da vidiš sama sa sobom šta osjećaš, šta ne osjećaš, šta želiš, šta ne želiš. Mislim da Toma utiče s neke strane dobro na tebe, ali ne znam kako da to... Ali mislim da tebe to jako smara i mislim da tebi treba nešto mnogo drugačije nego što je Toma. Maco, samo da Toma da neku repliku pa ti može. Iskomentarisao bi Duška i Andrijanu, što se tiče to... Porodicu Radonjić. Dobro, u redu je, tako je. Što se tiče... Čekaj, Saša. Polako. U WC-u ste, gospođo. Posle Tanje. Samo da, pa tu. Što se tiče njih, kada je Duško ušao, samo se sa mnom nije pozdravio. I nije znao navodno moje ime, a pomno je sve pratio ovaj reality, što je za divno čudo, jel te? I na prvoj meti sam bio ja napadnut od strane njih. Što se tiče Andrijane, kada sam ušao ovde, također sam doživao nepoštovanje i neprijatnost. Ja sam tebi prišla, pozdravila sam se s tobom. Šta pričaš da? Samo polako. Na pravo da kažete. Ja nisam prekidao. Izvinjavam se, neću izvinjavati. Također, to što mislite sa jedne strane, se zahvaljujem. Ukazali ste da imate i lepe reči. Jedna stvar što mi je zaparila oči jeste to kada je Duško isto ustao, pa kad je o poštovanju, pa kad je komentarisao ljude i onda došao do mene, pa kao vi mladenci i onda kao Mina. Znači, ja ne postojim. Svakako, ja to poštujem i ne zameram. A Andrijana, ti, tu je tvoj otac, ja sam slobodan čovjek, mislim da bi najljepše bilo i najpametnije da se bavi svojim pevanjem, svojom karijerom, a on tebe kao ćerkom, da ne bi kopali napolju šta je bilo i šta se dešavalo. Jer sam ja mnogo dobar u tome da iskopam ono što nisi ni svesna šta mogu da iskopam. Baš mi je drago. Druga stvar, lične frustracije na Minu, to ne trebaš da radiš. Mislim, također da treba da se baviš svojom karijerom. Ja se bavim svojom karijerom. Ne lični frustracijama, ja nisam prekidao, hvala. Ja ne lični frustracijama prema njoj,
ja vas ne napadam, ja vas poštujem, imate i lepe reči je Duško ukazao, ti takođe, ko što sam se zahvalio. Samo mislim da je mnogo pametnije da to nešto ostane po strani, jer umem i ja tako lepo da odgovaram, samo sa stilom isto takođe. Sa druge strane, evo Duško sada da kažem, ako je već prošao sveta, znam da jeste priča ruski, možda... Italijanski, engleski. Italijanski, engleski, svaka čast, nije lako, ni malo, i ja to znam. I ja pričam i engleski, i ruski. Žuti, možeš makar malo da ćutiš nekada? Možemo razgovarati na ruski. Tiše pričaj makar. I, a sa druge strane, takođe u svetu, ako je radio neki biznis, šta je god da je radio, kopati po tuđem biznisu, i te kako košta. Daleko je ono biznis. I te kako košta. Ovo je reality, nismo napolju. Ok, slažem se da svako može sebi da dopusti... Pa sad ti upravo dao odgovor. Ne, ne, svakako, evo, svakako sebi može da dopusti da su reality... Znači, veza s Minom je biznis po tebi. Ne, ne. Ne, rekao si kopati po tuđem biznisu. Shvatili su gledaoci i ljudi i pamvi. Takođe da... To da, to prevodi. Ali nisi ti došao ovde da svako gleda svoja posla. Ali sad neko od reality vraća i pustaje kako da je reality. Ja nisam završio. On je sam dao odgovor. Svako ima pravo da komentariš i treba da prokomentariš. I svako ga ima pravo da komentariš. Ja nisam završio, izvinite. Ja mislim i nadam se s poštovanjem da je Duško razumio o čemu ja pričam. Hvala na savetu i te kako je dobar. Nemam ništa protiv. Ali samo mislim da kopanje po tuđem biznisu i te kako napolju to košta i ja sam to iskusio i tako da znam od svoje od 18. da ne kopam po tuđim mislima, glavama i ostalim glupostima. To napolju. A kamo li sa 40 godina to da radi? Sa druge strane, Saška, da, što se tiče tebe, u potpunosti, ne baš u potpunosti, ali se skoro slažem sve. A ovo što sam ja imao sa Minom, ja ne predstavljam nikog, ovo sam ja. Ja ovde živim kao da sam u svojoj kući, ja sam ovde slobodan. To što ste ljudi ovde koji su došli i predstavljaju se drugačije, pa neću ovo, pa neću ovo, pa što, jel radiš to kod kuće? Ne. Da li usereš WC šolju kod kuće? Ne. Da li ostavljaš ove jakne ovolike po kući svojoj? Da. Ili ih okačiš? Da li, ne znam, prljavo je kod tebe kući, da li živiš u svincu koliko... Ali kući ni ne živiš sa 35, ne živiš sa 37. A može ne da nam to, ovde se ove išpave, ti ovde živo 7 meseci. O, da li živi 7 ili 7 dana, isto svi imamo prava čim smo ovde. Pa, ne možeš da pričaš da je to do pojedinaca. Ti ćao. Znači, to je nevažno uopšte. Znači, ja se ovde ponašam kakav sam kući i to je to. Sa Minom, što sam imao, svoj intimni odnos... Imaćeš opet. Ja to radim i kod kuće. Ne svatam šta sam ja... E te gledaju mama i tata dok radiš, što sam ja te pitam. Molim? E te gledaju mama i tata dok to radiš. Kao što te ovde gledaju. Ja sam juče rekao moje majici, majka, pozdravljam te. Prozvati tvoj hil, da li... Ne, da li Mina pozdravlja svoju majicu? Ne bi da on sad pravi, da li Mina pozdravlja svoju majicu? Da li je bez vjaš briga? Što se tiče... Samo malo. Što se tiče... Nisam se završio ja na to. Ne, upravo sam htjela to da ti kažem. Ne razumijem. A u redu je to što se tiče tebe. Ali što se tiče nje... Evo, za... Ipak si ti... Koliko si malo si stariji nešto... 5 godina. Kažeš, prošao si toliko sveta i svega. Pa onda si trebao da znaš, uradio si s te strane istu stvar kao i on. Onda si ti trebao njoj da kažeš... Nećemo to, nego ćemo to ostaviti za napolje. O tome sam ja pričala. Evo na napolju, ima... Evo ovako. Ne, ne. Evo ovako, sa druge strane... Može u pub. Sa druge strane, to nema veze sa tim da li sam ja džentlmen ili ne. Da li sam ja imao intiman odnos ili nisam imao intiman odnos, tu nema veze sa tim da li sam ja džentlmen, da li sam ja šmeker, da li je on šmeker, da li je on gospodin. Nema blage veze sa životom.
Ja ne znam što mešate babe i žabe. Nego sa čim ima? Zato što govoriš o poštovanju žena, to nije poštovanje žena. Prvo tvoje devojke, ako je poštuje, znači treba ti malo da razmišljaš i o njoj. Kako će ona izgledati napolju posle svega toga? Da. Znači, ja o tome pričam. A moram samo jednu, moram jednu stvar da dodam. Izvini, tata moj. Ja, juče sam ja... Tomo, me slušaš? Tomo? Da li me slušaš? Ja. Sluša. Juče smo Mina i ja bile same u sobi. I Mina je prišla, meni je rekla mi. Ja moram da pričam sa tobom. Meni. Zato što Mina vrlo dobro zna. Da je Čekajte ljudi, bre! Moram da govorim, da moram da govorim na tvoje... Malo, ne treba da pričaš to. Da završim, mogu da završim. Ja kažem treba pričaš, što da ne treba. Malo bi si rekao kako ja nemam pravo da pričam o njoj, vamo tamo napadam nju, ne napadam je. Znači, Mina... vrlo dobro zna da sam ja bila uz nju u svakoj situaciji, da sam čak napadala i Jacksona pre 3-4 meseca zbog nje. Iako nije ni ona bila u pravu. Znači jedina ja sam bila uz nju. To sam ovdje znala ti istu. Zato ti kažem da treba da priča sa tobom. U tom trenutku jesam. Ja ne mogu da kao jeste. Adriana, zato sam rekao da treba da priča sa tobom. Samo čak. Tad u tom trenutku kad je bila najveća frka, jesam. Ja sam je rekao i treba da priča sa tobom. Samo da ti završim. Mina je juče, Mina je juče meni prišla i rekla mi, hoću da pričam sa tobom, vamo tamo nebitno, ne znam, nebitno šta je htjela da priča sa mnom. Ja sam joj rekla, slušaj, ja ne mogu da pričam sa tobom iz razloga što ne želim, ne mogu da ćutim ovoj strani jedno, razumeš, ne želim da se razapinjem na dve strane. Da. To sam rekla. Ne sam otišla da pričam s tobom? Nisam. Zato što ne želim uopšte da se dovodim u neprijatne situacije. Ja sam joj rekla svoje mišljenje, ja stojim iza toga. Ja njoj ništa ružno nisam njoj u trenutku rekla. Rekla sam joj kao rođenoj sestri, što bi rekla. Ti, mislim da si malo, te malo pukla sujeta, sad što sam ja toko neke stvari komentarisala. Ne, naravno da je, to sam ja obavila, dobro. I mnogo, mene nervira, najviše na svetu mi iritiraju ironični i cinični ljudi, to sam Kristini rekla kad je ušla, jer je takva bila isto. Ti kao nešto ušali pa privali ili tako nešto, ja to ne volim i mene to nervira. Ako te, ja si sad isto to uradio i pokušavaš da nekoga kao, ti ćeš kao da kopaš po nečem kopaju, što mene tiče, ja sam ovde, vrlo, svi ovi ljudi znaju kakva sam ja ovde 7 mjeseci i šta sam predstavila, a šta su ostali predstavili i šta sam mogla da predstavim. Ja se ne stidim se ničega što sam uradila, tako da ni napolje ni ovdje. Tako da slobodno, ako imaš šta da kopaš, kopaj. Ja po tvojoj prošlosti neću kopati, zato što se ja ne bavim nebitnim ljudima u svom životu. Evo i odgovori pa Maca, pa Tanja. Prvo, znači, kad sam ulazio ovde, stvarno sam ga skočio, 40 ljudi je bilo, stvarno, znači, ako se zbog toga uvredio, ja se izvinjam, stvarno mi nije bila namera. Taj tvoj brezobrazluk da uđeš, pozdravit se samo sa Kjerom i sedneš ovde, mnogo veća, mislim, tema za razgovor, ali neću o tome sada. Druga stvar. Možete samo malo tiše, vi koji ne poštujete sud i ne sedite za stolom, ne morate dobacivati. Poznanstva koja ja imam, mogu mnogo više da kažu o tvojom životu nego o mom. Razumeš? Super. Ali ja sam lik koji nikad se nije prljavim vešom tuđim služio, neću služiti ni ovom. Ti ako si Dasa, slobodno se služi. Nikakav problem nije. Pa sad si rekao da ćeš da kopaš po nečijem tuđem životu. Ako treba. Rekao si ako treba. A ja ti kažem, znači o tebi znam mnogo, ali neću reći ništa. Znači ništa, a ušao si, nisi znao moj ime. A znaš o meni mnogo. Nisam znao, što mora da znam tvoje ime? Ušao si pre 7 dana. Kako znaš o meni? Pa znam, jer su mi ljudi ispričali, a to da zapamtim tvoje ime, ja ne pamtim ni ovdje, mi je trebalo vremena da zapamtim ljudi, iako sam ih gledao na TV-u. Volim ja fanove, ja sam... Ja sam tebe pustio, momak, da završiš, pa ti saslušaj mene do kraja. Ja tebi u reč nisam upao jednom, jer toliko imaj poštovanja da to ispoštuješ. A dobro. Znači, s druge strane, to što Anči kaže da te puca sujeta, to je činjenica, jer ja stvarno ništa tebi loše nisam rekao. Ne, ja sam bio tu. Ja sam, znači, i sinoć isto tako rekao ovo što sam rekao danas, da je to bez veze što si dozvolio da se ona tako snimi i da je pusti na TV-u. Znači, tu ne vidim ništa loše. Ako tebi to smeta, ti samo ne shvataš, ali ćeš kao sad što sam ti sinoć rekao, a ti se okrenuo i otišao, da ćeš kad budeš imao žensku decu shvatiti. Ti mi pričaš imaš nekog koga ti gajiš. Treba da ga napraviš, pa da ga podgajiš, da ih imaš tri komada, tri čerke mislim, pa da onda razgovaraš samo na tu temu. Znači nisi uopšte u mom nivou, razumeš? Ti si predstavio to sustavno. Ne, sva što hoće čovek da ti kaže, jednostavno nisi oženjen, nemaš decu, kao što on ima i ne znaš kakav je to osjećaj. To hoće da ti kažeš. Sa te strane, znači stvarno, ako si me shvatio pogrešno, sačekaj, evo, meni je stvarno žao. Ako sam ti išta rekao što nije normalno, ja ti se od srca izvinjam, ja sam takav čovjek. Ako sam išta rekao što nije normalno, što normalan čovjek ne razume, ja ti se izvinjam. Pa slušao te nešto! Bavi, ne može sad. Pa ti ja tebe vidim! Ne može. Samo svojmo. Čekaj, da.
Šta je problem? Reči sa problemom. A sve što sam ti drugo rekao, bilo je od srca. Idi, vrčeš od zadnje 10 minuta. Što se... Idi jedi, ne odežda. Što se mine tiče. Ja sam ukapirao da me ona nije razumela, što mi je krivo da ti kažem. Nije me razumela. Jer ja uopšte nisam imao krajnje namere da je na bilo koji način, da kažem, izazovem njenu negativnu reakciju. Voleo sam da bude srećna što sam to rekao za nju, a ne da bude nesrećna, ali očigledno me nije razumela. Eto, to je to. Hvala. Marca priča. Ne možemo ljudi, svako ima pravo da kaže. Da li možete samo malo? Nema gde, Dobro. Ja volim produkciju, Sanji nije dobro povraća, ako možete doći da ukažete pomoć. Samo malo. I aparat. Priča Marca. Evo ovako, dobro večer svima. Ovako, što se tiče, moram da prokomentarišem što neću da branim Minu, ali nije u redu da on morališe njoj kada on ovde prilazi devojke sa velikim grudima, grli koji mogu da mu budu čerke, samo da bi osjetio kako samo da bi osjetio silikone ili ti bradavice, to on radi, to za mene iskreno nije pohvalno, tako da on najmanje ima pravo da komentariše njene snimke. Ja isto ne opravdavam, ali neću da sudim. Ja nisam sudija. Što se tiče Mine i Jacksona, mislim da su oni, kao što sam i rekao, oni su jako zaljubljeni jedno u drugo. Međutim, Mina je našla Tomu, ali sam nekada kad nađete nekog drugog, kažu neka druga ljubav je možda jača, pa će stara ljubav da prođe. Mislim da to kod nje nije baš tako. Mislim da ona samo sebe nekako unazadila, ubila se unutra, u sebi se ubila samim tim što je našla Tomu. Misla da će to da preboli Jacksona, međutim ja mislim da ona zbog toga hoće kući da ide i da negde ne može, jednostavno emocije ne može da se ugasi, ona i tekako postoji. To je fenomenalno. Tako da pokušala je sigurno da preboli, međutim ne može i ne znam šta će se dalje dešavati, ali mislim da će doći sigurno do njihovog pomirenja kada Toma izađe ili ti negdje pred kraj zadruge, to je moje mišljenje. Tako da, to je to. Hvala. Tanja. Hvala. Poštovani sudija, uvažena poroto, neću da dužim, ali razmišljala sam o tome kakva je bila reakcija prvo na onaj snimak. Pošto vi stalno govorite, a i naravno svesni smo da je ovo reality, možda je moglo to i da se ne prikaže. Znači, da se nije prikazalo. Da li bi mi razmišljali o tome, za koga ja zaista smatram da je dečko koji ima manire džentlmana i ono što je... Dobro, Žuti, ne slažemo se, šta ćemo sad? Ja ne bih razmišljao iskreno. Znači, kada dođete, kad stanete pored njih dvoje, namigujete Mini, ne znam, radite nešto, bilo šta što po meni takođe nije dolično, ja ne znam šta vi očekujete da dečko radi. To se po meni zove emotivna kultura. Ja ne znam šta... Ja ne znam šta je koji kakav je napolju, ali što se tiče tih stvari, mi ne bi palo na pamet da dođem do nekog para i da se tako ponašam bilo prema žene, bilo prema muškarcu. Dakle, da li smatrate da, recimo, to što je on uradio, ok, pred očima, da prvo pođem od sebe, ja sam jedno duže vreme dobrovoljni abstinent, zato što sam tako odlučila, to je moja lična stvar. Dakle, možda ja ne bih imala pravo o tome da pričam, ali moja dilema se sastoji u ovome. Da li vi mislite da je neko manje džentlmen, zato što bi u normalnim okolnostima, dakle, svakako vodio ljubav sa izabranicom, da li ga to čini manje džentlmenom ili da li smatrate za Jacksona da je manje nežan ili emotivan samo zato što se to nije videlo? Dakle, to je recimo moja dilema u ovoj situaciji ovde. Sudite po tome samo zato što znamo da... Ali i po tome što znamo da je to prikazano narodu. Ali opet kažem, i mi smo neki narod i sudimo o svom komšiluku zato što smo to videli. Da to nismo videli, a naslutili. Da li bi se naše mišljenje o obojici... Ne mogu omini jer sam žena koja nije osjetila čari ljubavi, ali ja čekam, ja sam stara čekalica. Ja naravno to sebi ne bih dozvolila, ali mi na to nema veze. Da imam 18 godina, možda bi bila gora od tebe. Izvini, ali to nema veze s tobom, ti ima veze sa mnom. Znači, radi se o tome, da li svoje mišljenje, naravno ograđujem se od porodice Radonjić, pošto poštujem i Duškov stav i Andrijanin, ali to je neka druga priča. Znači, da li bi mi sudili o njima truma, sa tog stanovišta, da smo gledaoci,
da smo učesnici ili da smo jednostavno građani ovog našeg malog, što kaže Mića, mista. Dakle, samo je stanovište u pitanju. Da li je on manje džentlmen zato što vodi ljubav sa izabranicom svoga srca ili da li je Jackson, kako da kažem, ne znam, nazovite to kako god hoćete, možda je on romantičan, možda je nežan, možda to što nismo videli, to šta se dešava. Ne, naravno, ali ja nisam videla. Pa ja videli smo sinoć. Sinoć smo videli, dovoljno. Ali šta bi bilo da nismo videli, na primjer, ili da nisu ljudi videli? Pa mi možemo samo da sudimo, kažem, po onome što vidimo. Ali po tome bi, izvinite. Ja sam sinoć vidio samo nadežnu guzu, ja ništa nisam kod njih vidio, ništa. Ali Saška, po tome bi recimo trebalo da se... Naravno da to ne mora da znači upravo to što ti reka, slaže se. Znači, ljudi. Ali gledaju nas, ipak smo u realitiju i milioni ljudi nas gledaju. Slažem. I sama znaš kako to sliku šalje i kako ljudi reaguju na to. Uz dužno poštovanje mogla da odluči da to i ne prikaže. Naravno. Razumeš? Znači, mi pričamo o onome što se desilo, a i pričamo o tome kako se njih dvojica ponašaju prema njoj dan posle, a ne prema nama. Samo moment. To je samo zapaženje. Samo moment. Da li je prije 5-6 dana i 7 dana, da li je prikazan seks Mine i Tome u izolaciji? Isti. Što se nije tako komentarisalo? Da. Upravo to. Pitanje za sve vas, moralne gromade. Jer niste tada bili sa Tomom u sukobu, a sada ste u sukobu i sada ga blatite. Ja nisam bila tu, a svakako da bi rekla. Ja nikoga ne branim, društvo, bila sam da znam ko je rekla. Malo ste se i tekako ste zajebali. Ona to isto radi pre... Tomo, ti žuti zaveži. Dole to radi pre 7 dana, dole isto tako imao seks i svi ste čutali. A sada osuđujete to. Zato što ste Jacksonov klan, puštite zajedno cigare, poudišite, ovo sve cigara klan. Sve ovo cigara klan, kom nas se, da. Hvala lijepo. Jedan, sedi. Prošlo. Ne možete da krivite, meni je Jackson ovde ekstra drugar i sve to. Ne možete da krivite Tomu da je on manji džentlmen bio. Mi možda imaju snimci od Jacksona, pa još nisu pustili. Svi ste se žalili na Jacksona, niko ne sme sada kaže kakav je to Jackson i Mina, šta rade. Svaki drugi dan su imali seks na metar od nas. Zorana i ovi svi su bežali, oj, nemam gde da legnem, šta rade ovi? Kako ne možda kaže, ja sam mu to i zamerala. Mislim, to je stvarno. Da, je bilo tako? Tako je, hvala. Znači, ja sam samo teo toga. Znači, ne branim Tomo. Znači, možda su gori snimci, njih dvoja nisu pustili još. Ništa manje, ti nisi nju poštovao od njega. To je sve normalno. Ajmo, ljudi! To je to. Ti si ispoštovao priču. Ovo je hronižna, hronižna bolest za drugara. Nego ne gotive Tomu, brate, hoće da izbace Tomu napad. Ja vole, brane ga bez ikakve osnove. Ovo je bruka i sramota sa sobom. Čomi, Bog tražio sam... A isti kran to radi ko sam. Gledaj ovo, sedi dole ti, alo! Samo su novi... Bože! Ti mi uvijek sam mu rekao šta treba da radi. Znači, Jackson dobro, prvo to sam zna. Pustio sam te već jedno. Ovo me jebaš. Da. Da li pustio ga, on je sjeo pa opet usto. Opet usto. Ajde, Bane. Neko sekund. Ajde, Bane. Ajde, Bane. Ajde, Bane. Ajde, Bane. Ajde, Bane. Ajde, evo, ja ću ovako, ja neću puno da dužim, da dam reči drugima, što se mene tiče, Milice, tu si pored mene, zato te čujem. Uz dužno poštovanje Tome, ja ga stvarno puno gotivim, ovde izgotivio sam ga od prvog dana, od